Вот в YouTube ревью данашним клипу играем Майнкрафт Приживлявание. Я сам вот мало копал, мислим, погледайте, то, что все право. Мне никто не верует, ово это не интересно. Видите, значит, пишу, сколько сам блоков ископал, значит, не испанил, да сам мислил на креп. А, так да, айде на настанцем компании. Ова на старой причине, где мы почали Майнкрафт Приживлявание. Šta sam teo kažem, ovaj klip imam sad prenao. Prenao da ću to preći u školu. Da nisam stavio da stavio na normal. U sunci ti šta je ovo je? Ljudi, je li zna neko šta je ovo? Kakvi su ovo rudnici? Ovo je neki rudnik 100%, to se vidi. Znači, ovo mi se sviđa, a sam se uplašio, znači samo tako ljudi. Ne znam šta je ovo. Radim da osvetlim malo da mi se ne bi stvarali kriteri te gluposti. Ovo moram da istražim od ljudi, znači ne ovaj ne bacio svoje. Ovo nikad nisam vidio u Minecraft, znači nikad mi se nije desilo kad sam igrao Minecraft. Ovo to sad kad igram ovu verziju je samo ovu verziju server. Nemam bake, ovo nemam mobil, nema vese. Ljudi presekao sam se sad. Oni vaši ljudi zaračno pati. Moram da uđem da ga vidite. Matru, moram da držim matru. Evo ga ugali, znači šta nema dole? U lapis lazuli. Ljudi, znači, najviše mi žao što sam otišao. Znači, odavde nisam izrazio ovo mesto. Redstone ima vidi. E sad prvo što ti moram doraditi na veću kamenje i u četiri stepa neće da ispane ono, pokazao sam na čini. Prvo ću vodi da zatvorim još, voda misle, ima i vama misle. Ovo ima DMD! Čekaj, jeste čovječe ima DMD. Ali nema vremena sad za dijamante, nema vremena za dijamante, bajzi da ti vodo, nema vremena za dijamante. To je najsmesnije da što sam bilo. Mislim da ću tako da ne stani sad sve. Ja ću uzem diamant, kako pa normalno ću to odem kod diamant. Ne da, uzim diamant. To je prvo čuvaj uvod. Uvod uvodim na visi stvari. Onda mi ne dođe creeper ili nešto tako. Neću ovome da napravim tako. Imam čisto piće i mogu. Ko? Či ljudi moji, znači ja sam ovo onako ušao da trebalo mi je kamena. Kaj mi nešto gore. Znači da završim da biti ovdje. Ali ti imam mati. Dva. Dva dvima dva. Ne mogu. Mislim da je to. Uzeće znači sve ove rudije. Zlato! Ljudi, je li ovo zlato ili mi se čini? Pa to je rudnik, ljudi, znači ovo je, znači, pravi rudnik. Znači, ljudi, ne znate koliko sam sad srećen. I u ovu epizodu sam ušao da snim tam što krenem, samo što sam trebam krenem u školu. A nisam očekio, znači, da će nešto otvoreno sam. Da bacim nešto što mi nije potrebno. To mi nije potrebno. To mi nije potrebno. Sve sad da budem. Čekajte ljudi. Moram ove koordinate da izabeležim. Šta ima da izabeležamo?
Znači, ljudi, ne znate koliko sam srećan. Ja vam tu sreću ne mogu da pišem. Budu i imam tu sreću. Ja imam. Ljudi, ali idem na ti stranu na Crnoj Gori. Ja da nađem nešto ovako što ne znam ni šta je to. Ovo mi se znači, ovaj epizoda mislim, sviđa mi se samo tako. Šta je ovo? Neki spavnik. Spavnik. Oh, majko mila, to si me rudila. Da nema neka zamka, to moram provjeriti. Mislim da nema zamka. Ovo ne mogu, da imam ubenica. Ljudi, morat ću da pauziram klip, pa vidimo se za neki minut. I evo nas ljudi natrag, kao što vidite da sam sam kući, da bi ostavio nepotrebnu stvar. Ostavit ću sve, znači što mi ne treba je, u onom rudniku sam vidio znači, mnogo dobrih stvari, ostavit ću ovo kamenje za sebe, stepenice mi ne trebaju, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba. Poslije ću vam pokazati kada sam radio kuće. Šta je još od kamena? Ovo je od kamena. Ja sad ne mogu da... Prvo ću da ponesem sve što piće moguće. Znači ljudi! Ja ne znam, ne znam kako da mogu pišem ovo. Ovo nekako ovdje ne znam da... Nekako tu ne znam da šta je. Ljudi, znači ne znam kako da vam opišem ovo. Čak ni sam ne znam da pišem. Znači nikad mi se u Minecraftu nije desilo da tako nešto nađemo. Nisam ni znao da postoji to. Poslije ću da odem da vidim na ovoj... Kako se zove na ovoj direktnoj stranici. Nije direktna stranica. Ovo ima mogu da poneću pola. Šta pola? Dovoljno mi je pola. Poslije idem na znači ljudi... Da, ovo ne sam da zaboravim. Mora da se izbeće ljude zlate. Ne znam zašto mi je zlato toliko bitno, ali... Znači, jedno sam čekao da dobijem samo zlato. Znači, kod je zlato je naj... Znači, zlato nije toliko bitno u Minecraftu, ali... Na serverima kad igrate treba vam... Recimo, zlato je... 9 komada zlata, mislim da se spravi zlato. Evo kada mi ćemo taj achievement imati. Udaš kako lica što... Zašto sam obješao na to? Dijamante ne smijem ti stupim dva. To ću tu da stajem. Nije bitno kako popakujem, bitno je samo da ostajem što mi je potrebno. Da bi imao mjesta dovoljno za... Za nove rode, jes! Ne znam što će mi udaš kako lica, ali dobro. Napravit ću neki lep, lep. Znači ljudi ne znam kako vam dosta čak sloba, poneći cen u sobom naravno. Vidite samo šta sam uradio, malo sam doterao, vidite stvarno sam super cepo. Vidite doterao sam još malo, ovo sam izravnio. Dobro nije baš izravnjeno skroz, malo sam vidite sam u kući, malo u meni znači. Tu nisam se ulapšao. E da vidite gdje je to. Gdje je taj rudnik. Poneću ovaj krevet jer... Hoću da zaspim čim bude pala mrak. Čim bude pala mrak. Znači ljudi, znači ne znam kako da vam opišem ovo. Znači ne znam, ne znate koliko sam srećan. Ovo nikad nisam vidio u Minecraftu i... Da se baš u ovoj epizodi, da u ovoj epizodi baš pronađem. Srećan sam, znači ne znam kako je mislim. A sada evo vam. Vidite dole ima, znači sigurno je šuda. A tamo je onaj padno. Ovo je enderman. A ne može enderman. Seme pun 9.
seme lubenice, znači ako sad pokine ja sam moć. Ovo mi će mi trebati, da ne bi pravio ovo. Znači ovo mi će. Lapis lazuli nam treba. Mali pauti, ne samo njih, samo ne njih, joj, neću gdje sad ono spavno u njih, a kriper, gledio sam se ljudi, ne znam te kako, znači ovdje, znači ne znam šta da vam kažem, ljudi sledio sam se, ne znam te koliko sam odušavio s ovim. Ja ljudi, znači, ne znam šta da kažem, vidite da sam, znači da nisam prisjetiti. E, a da neko možda bude lud s toliko. Videli ste malo preko stavicu, normalno ne znam, da ću im reći s tom što mi treba, ne da nisam da ne bi nabavio. Lapi se da je ljudi. Ljudi, ovoj epizodi su uglavnom nove rude, jer nam to gotovo sad treba. A zamisli sad ja ovako kopam, samo dođe creeper pukne i... Znači jesam smokan. Idemo ovam. Ovo se zove rudnik, neki dijem baš daleko jer... Ovaj kap se zove Tozla. Nemoj zaplivaš, a? Šta da ti kažem, bate? Znači ljudi, jedi hleba, jedi. Ukusan je lepa. Korišten je mački. Znači ljudi, ali... ovakvu epizodu da reći u koliko imamo crven kamen, a to je super. Evo ga još to odgleda, što više to zna to bolje po nas. Ima da navajem posle jabuku. Ima se sada šlivaju na kupinu, znači ne znam ti ljudi koji kupi. Ovo neće baš sve da mi nešto da gleda u glavu. Znači ovaj klip su nove vode u pitanju u ovom klipu. Ne znam se ništa priča, ne znam te koliko se sreće ljudi. Da li možda neko zna, možda mi se nekom ovaj desi. Ljudi, meni se ovo nikada nije desilo, čak ne znam ni šta ima tu. Našao sam jedan kočin. Možda ću tam. Tam. Minecraft. Tako se mi, to nije bitno. Neću vam
ne znam, gdje si vidite, izgubio sam se skroz, ne znam. Onda ne sam ušao. Znači ljudi, ja vam samo da se ubiju. Zato što sam ja luda. Aha, misli si da ti da to ovako rekao da to ovako se poslušao. Nešto sam zaboravio da ponesem testni tek. Pa ne moraš. Ono da si sve. Aha, misli si da ću tebe da poskočim. Ti ljudi, ovaj epizod je super, možda će malo to traje. Koliko vam je palo? 11 je palo, 18 je ovdje. 18 ovdje. Ovo me tamo sam zbog. Sad možemo još malo da napravimo onaj. Ovo vam. Eto. Tako sam neći. Aha. Ne mnogo. Ne mogu da se stavljamo u motore. Pa mogu bi ne djeliti. Samo još tu. Tako, mi stavim makar ovdje. Dolazi. To će dolaziti jedan stavljeno je da se kupi trikar. Vlavno stavljeno. Nije sam sam, stavljeno sam sam. Sve šeće mi je moći. Ne mislim da je moći. Kuj sam ja luda. Čini nikad ne. Dođi ti kao pauče. A ga skidam da spušti. Ono mi je nikad kraja. Nikde kraja, nikde kraja. Ono vam tako da ne. I još kvarnim. Jeli. Ne samo kvarnim. Uvijek da mogu jednog kompana. Ono pa neće. Čim je kupio kamp, najte da se pilota zapisila. I ostao sve. Ajde to malo distraži na ovaj video. Ovo glavce nije mi kraj. Dobro kamp neće bilo, neće izmovati na sud. Da budem treo djevno, mi ćemo znajte da ću ovdje dolaziti. Ovo, kad imam kraj, a ja nemam baš. Sada pokupim to. Nemam da jedem. Ne sam. Dao sam da mi kao, da ne mogu se prisjeti. Ja nisam ne mogu biti. Sezon. No,
този. Какво този да пропусна? Майнкрафт. Този е нещо не бих ми Майнкрафт. Хвала. Да, да ги покупитам този това. Не, но мамо. Айде. Причинива е много труден да се изтрази, да се види. Али аз лапам. Това не е то. Вместо ми е толкова да копам. Има много късне. Давайте. Това е вече не знам. Да не бъде бавно се копам. Али аз лапам. Хем спрем. Дълно да си горе. Мало се следва.
Tego są Thank you.
Thank you.
Чудо, мислим, да трябва вече 100 минути. Sia da metà ci sono più di prima quattro puntati di me quindi stai di quello che ho scritto un clip no è clip ma luce a distanza Mari na tři, já jsem na dušeně, když mám vás vytvělý klip, zároveň. A konci si do like, když jsem tě subscribe na kanál, a konec je na tom, zároveň, dislikujte. I to je bylo to, vidíme se v sledujícím klipu. Čau!